Srpski uragan je pokrenuo Evropu, a da li će pokoriti, to ćemo saznati večeras. Ivana Nikolić, Sanja Vučić i Ksenija Knežević nastupit će večeras u finalu pesme Eurovizije. One su ovoga jutra sa nama, uživo se uključuju iz Rotterdama. Dobro jutro, devojke. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste li spremne? Znate koliko se uzdamo u vas. Znam da je to pritisak, ali isto tako znam da ste vi taj pritisak spremne da oduvate i da oduvate ponovo scenu i da nam prosto potvrdite sve ono što mi znamo, a to je da imate kvalitete, imate sve mogućnosti, potencijale da budete u vrhu. Ajde, tako da kažem. Pa što si ti to lepo rekla? Šta mi da dodamo sad, izvini? Pa eto... Mi trebamo svakako fizički i fizički, evo vidite. Je, da li... Da budemo još bolje nego polufinalu. Bićete još bolje, naravno. Da li će se nešto promeniti? Ajde prvo ovako, ko vas brine najviše? Ko vam je najveći rival? Uopšte ne mislim o tome. O rivalstvu generalno to je muzički festival, više nego takmičenje. Mi tamo idemo da slavimo muziku, da predstavimo našu zemlju na najbolji mogući način i zaista uopšte ne posmatramo tog takmičarski, niti se opterećujemo time. A i konkurencija ove godine baš jaka. Yes. Sa svima smo u dobrim odnosima, stvarno smo prijateljski nastrojeni, tako da uopšte ovo ne gledamo kao takmičenje. Svi se družimo pod maskama. To što je konkurencija jaka, time je samo vaš uspeh još veći. Morate da mi prokomentarišete preglede vašeg nastupa na YouTube-u. Koliko u ovom trenutku, čini mi se, 4,7 miliona pregleda? Nismo proveravali od YouTube-a. Evo, ja sam proveravala. Da, 4,7 miliona. Kako vam to zvuči ovako sad? Pa što to strašno zvuči? Pa dobro, zvuči nam impozantno svakako posle koliko, nema ni 24 sata. Svakako sva ta podrška koju dobijamo je nama vetar u leđa i ostanite uz nas. Hvala vam puno. Glasite za broj 8. Da, želim vam svu sreću. Broj 8, to smo već nekoliko puta pomenuli i nastavit ćemo. Da li će se nešto promeniti u vašem nastupu? Šta da očekujemo večeras? Da li možete to... Ne, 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 to vam je što. Čekujte isto, samo više energije. Dobro, šta kažu vaši najbliži? Čujete se sa njima. Videli smo kako je Knez navijao. Šta on kaže? Šta vam kažu vaši najbliži? Knez je oduševljen, kaže da čuvamo energiju za večeras i misli da ćemo da pokinemo. Svi su puni podrške. Čuvajte energiju. Čak nam prognoziraju pobedu. Da, pa to prognoziramo, naravno. Gledamo vas večeras, svu sreću vam želim. Gde idete sada? Sad, ovom trenutku. Da se spremate, jel? Dobro, dobro. Hvala, ćao, devojke, svu sreću vam želim. Hvala.